male stvari. Niko nema pravo da oduzme mom detetu hleb ili krov nad glavom. Mislim da su postojali neki formalno pravni razlozi. Taj prelazak traje neke 3 nedelje unazad. Izvini. Kako su kolege reagovale? Ne treba meni niko da bude zahvalan. Da. Koliko tebi to otežava život? Ma navikla sam se, znaš šta, ja mogu da ti kažem da meni niko ne može da oduzme pravo da ja radim. Eto, čak sam dala sebe toliko i zdravstveno da je pitanje da li ću ikada moći da dišem kako treba. Ja sam dobila hronično odlaganje sna. Da li si ti zadovoljna svojim vizualnim transformacijama? Ja više tamo sebe zaista nisam ni videla poslednje vreme. Da si ti u stvari svom prethodnom poslodavcu toliko dragocena, pa jesu možda ponudili neke mnogo bolje uslove? Toliki da mogu da podignem kredit za stan. Imala sam 6 intervencija pre operacije same. Ljudi, ja ne mogu više. Male stvari.